Imamo mi splet romska svadba koji govori o tome kako su dvoje mladih zavoleli, ali su njeni roditelji bili protiv braka sa tim dečkom, pošto je on, nisu na istoj talasnoj družini, ali tako da kažem. I onda taj dečko jednog dana odlučuje dok ona čisti dvorište, dok ona sređuje dvorište, ovom pritom sad koreografiju tog spleta romska svadba, on odlučuje da je ukrade, pošto je kod nas običaj da se obično mlade ukrade. Retko ko kod nas ode da isprosi devojku. To je sad malo pomodarstvo postalo kod nas. Ne znam, drago mi je zbog toga, jesu mi rečeno, pošto ja čuvam žensku decu, i volio bih da neko dođe sutra i isprosi moje dete, ne da ga ukrade. I govori o tome kako je on ukrao to dete, tu devojčicu, pobegao je s njom, onda su došli njeni, pa je došlo do malog konflikta između njih, ali to je neki vrlo mali konflikt koji je normalno neće svuda, i onda posle toga predstoji mirba, oni se mire, poljube se, zagrle se i svi zajedno igraju.